Opom! Bravo! Rapidi tamo! Tri! Go! Pola! Pola! Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video, evo nas danas, slušajte me ovako. Danas u ovom videu, šta ćemo? Da jedemo ćevape. Da jedemo ćevape. Slušajte ovako, ovo sam video u nekom videu, ne znam sad nigde, tačno gde sam to video, ali video sam negde i bukvalno jedeš dok ne crkneš, to je poenta današnjeg videa. Znači jedeš, jedeš kad umreš, gotov video. Može? Pa kako ću da umrem? Slušajte ovako, jedan ćevap vredi 1000 dinara. Znači svaki ćevap koji Magi pojede vredi 1000 dinara. Od, jes! Znači ako pojedeš 6 ćevapa, 6000. Poješ 10 ćevapa, 10.000 dinara za tebe. O, je! Ako mi ne veruješ, evo, jesmo spremni? O, da! Evo je Magiva devojka sponzoruša, odmah gleda pare. Šalio sam se. Znači, jedemo ćevape, jesi ti spreman? Da! Jesi jeo pre toga kući? Malo! Jao, jebi, što se nije... Sad će da ih gura u nos, znači ima 16 da pojede, moj brat. Znači ima da krije, da baca, 100% će da vara, ali nema veze. Nema varanja! Ne, ne, toga nema. Samo one, pravila su jasne, znači šta pojede, što je to, nema da bacaš. Ljudi, tako da, krenit ćemo, sad ćemo zovemo da nas usluži teta. Nemoj se dereš. Za svaki ćevap koji pojede, ja mu dam 1000 dinara. To je pravilo današnje igre. Ajde, moram da budem zlatan! Slušaj, nemoj da smanjujete veličinu jednog ćevapa. Ne, bit ću što veći ćevap, to je to. Ne! Dečko, jesi spreman? Da! Znači, slušaj me sad, evo, čekaj da stavim ovo ovdje. Ja sam uzbuđen zašto ne znam koliko možda pojede. Uzmi prvo malo da se hleba malo. Evo ovako, znači ovdje ti je novac. Pošto nemam po 1000, na svaka dva ćevapa dobijaš 2000, razumeš? Znači pojedeš dva ćevapa, dobijaš 2000. Nagojit ćemo Magi, ja naš koliko. Jesi spreman? Može. Šta je, vreli, jel? Nije. Krećemo. Nauči ga kako se drži. Molite se Bogu. Da, stani, ne držiš tako. Stani, čekaj me. Gledaj ovako. Ovako držiš Viljuš. Uhvati ovako. Približi ovdje. Gledaj moj przej. Zabodi ovako. Gledaj mene. Uspravno gore, drži ovako, zabodi. I evo ti nož. Gledaj nož. Ajde, probaj ovako da posečeš ovo. Bravo. Kupite majice, evo pojedeš to 10 ćevapa i ja, kupite majice, hvala. Kako ide, jedan ćevap, a? Je to prvi? Brat, prvi ćevap uzeo zaloga i pojeo sve ostalo. Pa što ne razmišljaš? Uključi mozak. Za ovo ne dobijaš 1000 dinara. Samo za ćevape. Moj brat. Samo cijepaj ti. A hleb? Šta hleb? Za hlebom. Pa šta misliš, da za hlebom ili bez hleba? Sjedi je to. Ne mogu pamfet da jepim. Pa ne možeš. Znači, me razumeš? Jedi ti šta god hoćeš. Za svaki ćevap dobiješ 1000 dinara. Razumeš? Ja vrištim, ja ne mogu. Sad mu objašnjam 10 minuta i ono... 1000 dinara. Opa! Bravo! Ajmo dalje, cepaj ti. Iskreno, znaš šta sam očekivao? Očekivao sam da se sili, da će da izdobije, da će pojede ono koliko mogu ja da pojede. Ali on je glup. Da sam glup. Evo, sad ti meni daš 1000 dinara, ja sam pojede jedan ćevap. Jel ti se jede hleb? Da. A jel ćeš moći da pojedeš više ćevapa sa hlebom ili bez? Bez. Pa ti onda smisli kako hoće. Ja ne mogu da vjerujem. Moj brat neće pojesti 3 ćevapa. Hoće. Hoćeš malo soka? Može li? Može. Kakav je tvoj komentar za sad? Dobar. Šta misliš, koliko ćeš ćevapa pojesti? Cuki? Sad će Magi ispod stola da cuki. Daj mu. Računa ti se i taj što on pojede. Daj mu. Daj cuki i dobiješ još 1000. Hoćeš? Da li ja? A? Ozbiljno ti kažem. Ali da je ona pojela, dobio ti još 1000. Cuki! Ne tada. Ništa sad, moraš ti. Koliko ćeš ćevapa pojesti? Ne čujemo te. Pet! Samo ti, može.
Slušaj pravila igre. Za svaki ćevap koji pojede dobije 1000 dinara. Šta misliš koliko će pojesti? Ajde, sve. Sve. 20.000 vas. Šta je? Dva. Dva si dobio. Dva si pojeo. Dva. Majmune, mali. Evo ti. Pa, ne. 2000, idemo dalje. Ajde, cepaj. Ja te hajpujem da možeš. Koji ti je to? Treći. Ja sam iskreno očekivao da će pojesti 10 ćevapa. Ozbiljno, pre video. Ali on, kako je krenuo, vidjet ćemo. Evo ga Cuki. Cuki! Ja kao ne vidim. Snimaj, ja kao... Dead. Ne vidim. Evo! Šta? Kako si pojeo još jedan? Koliko si pojeo to? Tri. Da. Gde je ovaj što je bio ovde? Pa evo. Kako se zove devojka koja ti se sviđa? Evo ova devojka te gleda, sviđaš li se? Šta je? Ovo što je sad prošlo. Starija od tebe, ali nema veze. Izvini. Nemoj se deraš. Tamo je za tebe. Došao cuku, alo. Oči si šedan. Može li? Koji je to po redu? Ovo je četvrti. Znači, po 500 dinara, ukupno 2000 za 4 ćevapa. Matematika nije jača strana, ali nema veze. Treba se vidimo sa Mašom, ljudi. Međi je, to je njegova ljubav. Nije. Jok. Zaljubio se? Malo se zaljubio. Priznaj, ajde. Ne priznam. Ne priznaš? Jok. Moj brat, ja ne verujem koliko lošu taktiku ima. Ja sam očekivao kad dođe ćevapi da će on samo uzima ćevape i gura. Moj brat pojeo više pomfrita i hleba nego ćevapa. Idi tamo! Šta? Nisam vidio. Cuki, šta to jedeš? A? Šta to jede Cuko? Ništa mi nije jasno. Šta sam to trebao da vidim? Nekaj odbijam, tako paska, bum! No. Još? 2000. Još 2000? Da. Evo, Cuko. Ne! Pa nisi ti pojao nego Cuko. Ne! Cuki, izvoli. Cuki. Moj parem. Još 4 ćeš da pojedeš? Da. Ajde, jedi. Ne mogu. Pa kako ćeš da pojedeš? Pa jedan tu, eto. Ajde, probaj, gurni u nos možda i to se računa. Ne, bolje ne. Koji je ovo? Ja ne znam koliko je. Ovo je peti. Da. Mislim, s toga dva je dao Kero, ali dobro. Nije. Kome dao? Ne, cuk, nije. Dao si Keru? Ne, lažem. Što mi nisi rekao za to? A, izvinim. Dao si Keru dva? Lažem. Daj pare nas. Ne, lažem. Vadi pare. Lažem. Vadi pare. Lažem. Čim je počeo da leže, znaš da ne može više, tako i ja isto. Ajde prvo vrati 2000 za Kera. Ajde, samo som u redu je pojio još jedan. Sad će računa za pola dobiješ 1000. Pola će vapa dobiješ 1000 dinara. Udavit će se. Daš njima, ako oni hoće da pojedu ćevap, umjesto tebe, računa se. Vidio. Živim! Ustani, pipe. Dođu, molim. Ne idem rejao sam, ne dađu. Ako ti... Sad ću da pojem još pola ćevap, pa imam 6000. Ti si to već preračunao koliko imaš. A, stani, nisi našao ne... Ako nekog dan ćeš da ti pomogne da pojedeš jedan, ti dobiješ 1000 dinara. Kogod, znači, može bilo ko od ovih ljudi da pojede... Ajde, pitaj njih. Našu među pomoć. Brat je našao pomoć. Da. Šta treba? Znaš kako? On pojede, za svaki ćevap koji pojede dobije 1000 dinara. Ti si sad njegova pomoć. Ako ti pojedeš ćevap, računa se za njega kao da je on pojede. A ja mogu samo jedan. Može. Eto, ja, znači od njega se dobio 1000 dinara. Uzmi koji god. Može. Samo nalazi pomoć, znači ne mogu. Brat je našao veći troj. Znači za svaki ćevap, jel ti objasnije šta je for? Dve. A ja mogu sad, to sam naručio ja. Neće da pojede za tebe. Evo, pojedem jedan. Pa ne mogu, stvarno, izvini. Koliko sve onda ih pojedem za tebe? Pojedi ko hoće. Pojedi za ovo sve. Sve? Da. Sve onda sednemo. Sedi. A slušaj, ti moraš da ga bodriš. Drži, mora da me bodri. Moraš da ga bodriš, da mu pomažeš. Evo ti novi. Eto, no ja uzem njegovo, brat. Ajde. On ako pojede 4, dobiješ 4000, ali ono što je po Keru, to vraćaš. Hoćeš tako? Sa Keru dao jedan. Dao Keru 3 ćevapa. Dva sam mu dao. Dva mu dao. Dobro, on pojede 4, ti dobiješ, ja ti dam 4, a za Kera vratiš 2.
Odmah može. Ali ako on ne bude mogu da pojede četiri, šta ćeš onda? On neće moći da pojede četiri. Čekaj, moram sva četiri. Sva četiri moraš ako on će 4000. Ne, čekaj, nijemo da li će on pojesti. E, a Međio ćeš da daš njemu nešto, on tebi čini brat. Treba i treba i da... Ja mislim da bi to bilo fair. Ne znam, gledam. Daš mu bar 1000. E, hvala. Daš mu bar 1000. Evo, ne mora, komarca mi bio. Daš mu bar 1000 dinara. Pomogu sam mu, komara. Či? Jel. Neko kupare, šta im odmah isplata? Ima 8000. Na sebi. Vraćaj, Međi, mnogo ti je. Nije mnogo, malo i to. Mnogo ti je, mnogo ti je. Još? Ja se plašim. Da podame, moja, možda. Da. Ma evo ga, bre. Eto ga. Koliko si dobio sad? Još 1000 dinara. Dobro, a šta si čuo? Imaš jedan čovjek, stavi. Međi, nagovorio njegovu devojku da pojedeš jedan ćevap, ja ne vedem. Valjda ga toliko voliš, toliko ga voliš za jedan ćevap. Pola, pola. Pola. Pola, pola, možeš. Ajde. A ti kažeš hvala, niš? To je 500 dinara za tebe. Da, 500 dinara. Ajmo. Ko će to? Nim kažeš hvala, niš? Hvala. Hvala. Ja ne, hvala, kako je sreća. Brate, znači koliko je danas. E, da se pozdravim. Pa njojbr, pola. Hvala. Šta je to za nju? Za to 5000. Thank you very much. Zvori gotovo, je. Hoćete da ostavite Instagram, vas dvoje? Et Mario Potrić, brate. Marija Vreća. Et Milica A. Levajac. A, hoćeš još da jedeš, Međi? Ne. Koliko imaš para? Vraćaj 2000 za kera. Ne, vraćaj 2000 za kera. Evo ti, čirko da bolza! On mene imitira, ljudi, ja, što ja iskoristim, on i on iskoristi. Danas gleda, kaže, što ti stavljaš kosu ovako? I on, je li zvaljao ti njegovu kosu? Sad on stavlja kosu tako. Ja odem do kupatila ili nešto, ili posle tuširanja, i uradim to. Samo vidiš njega, 5 minuta posle toga stane ispred i radi i on ovako. Jel da? Ja sam tebi uzor, jel? 1, 2, 3, 4, 8000 dinara. Ko će da uzme 2000? 2000 dinara! Da, upojao je kamerman 2000. Dao sam jedan, da. Dao sam mu jedan, vidjet ću, vidi u ruci. Ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video, ja sam da ste uživali, ako jeste. Nije! Ne deri se. Pa to je 2000 dinara. A što se deraš? Tako. A možda se ne dereš toliko. Okej, okay. Sad bi bilo to za ovaj video. To je bilo to, nadam se da ste uživali, lupite subscribe, idemo na 1 milion subscribera, Kimis Gang. A brate, ajde. Pa nećemo mnogo brzo na 1 milion, mislim. Šta nećemo, brzo. Pa morat ćemo biti. Kimis Gang, kupite majice, ej. KimisGang.com. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.